Nakon drugog preseka glasova, zadrugu je napustila opet žena. Nikad napetije veče u Beloj kući. Veliki šef napravio je drugi presek za ovo veče, te je voditelj Ognjena Midžić ušao u Belu kuću kako bi za drugarima saopštio ko je sledeći ko će napustiti velelepno imanje, kao takmičar koji je u tom trenutku imao najmanji procenat glasova. Voditelj Ognjen podigao je Milicu Kemez, Marka Janjuša, Marka Đedovića i Minu Vrbaški. Za drugar koji napušta zadrugu je Mina, rekao je voditelj Ognjen. Mina je imala vremena da se pozdravi sa zadrugarima kao i sa svojim dečkom Mensurom Ajderpašićem, a potom se uputila ka studiju gde će obaviti razgovor sa voditeljkom Dušicom Jakovljević. Lajkujte nam video i zapratite eksploziju ako želite da budete u toku.